Slučaj bake koja je sav svoj kapital ostavila vodoinstalateru već danima šokira svetsku javnost. Naime, ona je majstora navela kao jedinog naslednika svoje imovine, iako je imala rodbinu. Ko ima pravo preče svojine i u kojim slučajevima je moguće testament oboriti na sudu? To pitamo advokata Aleksandra Radivojevića. Dobro jutro i hvala gospodine Radivojeviću što ste naš gost. Ovo je slučaj kojim se bavi svetska javnost. Ne dešava se često da neko celokupnu imovinu ostavi haus majstoru, ali se dešava da rodbina ne bude zadovoljna voljom pokojnika. I šta rodbina može da uradi? Ovo je jedan slučaj koji se dešava, naravno, kako kod nas, tako i u svetu. Malo postoji razlika između toga da li postoji taj takozvani nužni deo u zakonu kao što postoji u zakonu Republike Srbije ili ne. Zapadni zakoni su malo surovi zato što na prvo mesto stavljaju vlasništvo, imovinu, slobodu raspolaganja itd. Tako da po tim zakonima ili po tim zakonskim rešenjima nema ograničenja oko toga kome ćete ostaviti svoju imovinu, da li vodoinstalateru, sobarici ili najbližem srodniku, to je sad posebno pitanje. Kod nas je malo različito iz razloga što postoji taj nužni deo, ali samo za naslednike iz prvog naslednog reda i pod određenim uslovima iz drugog naslednog reda, ali uglavnom se primenjuje na prvi nasledni deo i taj nužni deo predstavlja polovinu onoga što bi naslednik primio da nema zaveštanja, testamenta, ugovore itd. Dakle, kod nas postoji ograničenje raspolaganja, tako da onaj kome je povređen taj nužni deo, to su deca, dakle prvi nasljedni red su deca i njihovi potomci, tako da recimo deca, sinovi ili ćerke, ukoliko je neko ostavio svu svoju imovinu nekom trećem ko nije srodnik, zaveštanjem, dobročinim pravnim poslom, čak i poklonom u određenim rokovima, on može tražiti opoziv toga i može tražiti da mu se taj nužni deo isplati. Ono što je relativna novina u zakonu o nasljeđivanju, to je da se to i u poslednje vreme i u sudovima po sudskoj praksi tretira kao obligaciono pravna priroda, ne kao vlasništvo. Drugim rečima, ako ostavite ceo stan nekome, vaši naslednici iz prvog naslednog reda imaju pravo da postave zahtev za nužni deo, ali taj nužni deo se uglavnom isplaćuje u novcu. Je li imate neke primere iz prakse? Primera ima mnoštvo, toliko su šarenoliki. Je li bilo kod nas ovakvih slučajeva, kao što je ovaj slučaj o kom svetski mediji bruje da je baka ostavila sve vodoinstalateru, ili bilo kod nas? Naravno, verovali ne, ja imam u toku nekoliko sporova koji se tiču recimo zaveštanja, raznih zaveštanja, sačinjenih u raznim periodima života ostavioca, pa onda nasledni učesnici poništavaju jedan ili drugi, tvrdeći da je najčešći razlog za poništaj testamenta, odnosno utvrđivanje ništavosti testamenta ili zaveštanja, jer to su zapravo sinonimi, je taj da se tvrdi da ostavilac nije bio sposoban za rasuđivanje u momentu kada je ostavljao, odnosno kada je sačinjavao zaveštanje. Onda se angažuju veštaci. Znači, sve ima veze i godine u kojima je neko sačinio testament takođe igraju važnu ulogu. Tako je. Vrlo često kolege prilikom sačinjavanja zaveštanja angažuju veštake, neuropsihijatre, koji utvrđuju tu testamentarnu sposobnost onoga ko sačinjava zaveštanje da bi predupredili ovakve vrste prigovora. Imate razne prigovore, ne samo taj. Recimo, imate prigovor da neko nije potpisao zaveštanje. Sva zaveštanja, ukoliko su sačinjena u formi kako predviđa zakon, imaju jednaku težinu. Vi imate recimo takozvano svojeručno zaveštanje u kome ne trebaju vam ni svedoci niti bilo šta, ali to zaveštanje mora biti sačinjeno, napisano rukom zaveštaoca.
zaveštanje koje je sačinjeno pred svedocima ili pred notarom, ranije pred sudom, nema veću težinu od tog zaveštanja. Sva ta zaveštanja se, naravno, proglašavaju u određenim postupcima. Ako ih neko ospori, utvrđuje se autentičnost i sve ostalo, ali sve je to stvar. Problem zapravo sa tim nasledno-pravnim sporovima je u tome što više nema onoga ko je to sačinio. I onda naslednici ili oni koji imaju interesovanje utvrđuju ili tvrde da postoji neki interes, neko pravo i tako dalje. Koliko obično traje postupak i koja je uloga advokata u ostavinskoj raspravi? Ukoliko je ostavinska rasprava između stranaka u kojoj nema problema, da kažem, odnosno zna se ko su zakonski naslednici, proglasi se eventualno zaveštanje, vrlo brzo se donosi ostavinsko rešenje. Ostavinsko rešenje po sadašnjim zakonskim rešenjima, znači, sprovodi čitav ostavinski postupak i donosi ostavinsko rešenje notar, javni beležnik. Naravno, pokreće se pred sudom, sud imenuje notara i notar, odnosno javni beležnik, poziva nasledne učesnike. Da. Ali ako ovaj slučaj bake koja je čitav svoj kapital ostavila vodoinstalateru, posmatramo iz ugla da je baka građanin Srbije i da je vodoinstalater Srbin i da su deca Srbi, da pričamo o našem pravnom sistemu, vodoinstalater se ne bi u velikoj meri okoristio ako baka ima stan. A na primjer, četvoro dece. Ako ima naslednike iz prvog naslednog reda, dakle, oni imaju pravo da isteknu svoje pravo na nužni deo. Taj nužni deo je, kažem, polovina od onoga, recimo ako baka ima četvoro dece, dakle, svako od njih ima pravo na polovinu, odnosno na osminu tog udela. Ne mora svako od njih da istekne svoje potraživanje za nužni deo. Svako ko istekne, on će dobiti i ono što će dobiti ili što bi dobio u parničnom postupku, to je novčani ekvivalent, novčana protivrednost, recimo, te jedne osmine vrednosti stana. Stan ostaje onome kome je prepisan, kako to kaže, odnosno vodoinstalateru, ali je on u obavezi da podmiri naslednike iz prvog naslednog reda u njihovom nužnom naslednom delu. Hvala vam, gospodine Radivojeviću, što ste nam pomogli da shvatimo ovaj slučaj. Hvala vam.